Bilo bi šteta da biljke krepaju i, kako smo rekli na početku, bilo bi šteta da ne pogledate ovu neobičnu predstavu. U kućnoj atmosferi, pozornica u jednom beogradskom stanu, a glumci mogu sami, pa da menjaju tekst i daju svoje intime koliko god oni to žele ili ipak pod budnim bokom reditelja. Predstava Bilo bi šteta da biljke krepaju je autorski projekat Ivora Martinića u Artefakt produkciji i ovog vikenda pred publikom i u susret vikendu, a i za nas, obzirom da sam vas tada gledala. Mino Bradović i Nedim Nezirović su moji gosti i glumci. I hvala vam što ste došli ovog popodneva. Zaista znam da je puno obaveza i tvog rada na fakultetu. Evo, sada sam saznala kao Peletovog asistenta, a tvog viđenog. Zaista, kada je dinamika i tempo u pitanju. Hajde da pričamo o ovom komadu. Dosta je zanimljiv. Ja sam odila supruga i onda bi on pitao, čekaj, s obzirom da se dešava da je ovde radnja smeštena, dva para su u pitanju koji izgovaraju pa skoro identičan tekst. I sad, Ivor nije tu, ali pretpostavljam dok ste prolazili kroz proces da ste mu i mi postavili to pitanje zašto to činimo ili vam je odmah bilo jasno zašto ta dva para, jedan završava svoju vezu, drugi takođe počinje i završava svoju vezu. Znači imamo i tu istu radnju, otprilike, ali zašto se izgovara isti tekst? Pa, zapravo mi smo hteli da ispotenciramo tu ideju da je ljubav ljubav. Tako je. I zato smo i želeli... Ne, pa zato što je meni to isto bila poenta. Da, i zato smo i nekako se trudili da ne izlazimo iz tih nekih okvira ni u jednoj priči, da struktura ostane ista. Sad kroz improvizacije smo kroz ta dva procesa dolazili do malo različitih rešenja, ali nisu temu u suštini. Da. Znaš, postoji jedan trenutak, meni stalno zameraju kao, pa ti onda si gledala, pa pričao s glumcima, pa onda publika ne zna o čemu se radi, tako da neću ja to sad, ali zaista postoji trenutak kada jedan i drugi par kažu volim te. Da. I zapravo je jedino to važno u cijeloj ove priči. Tako sam je ja doživjela. Da, apsolutno. Pa, mi nismo u stvari imali nikakvu dilemu u samom startu zašto i iz kog razloga i umetničkog i ono duhovnog, ajde tako kažem, radimo taj isti tekst u dva para. Nekako je ljubav u pitanju i nama se to i u umetničkom smislu onako, bilo nam je jako interesantno sad da vidimo kako ćemo izaći na kraj sa tim kad jedan čeka svoj deo u predstavi. A tu nije bez razloga, mislim, ta treća osoba u funkciji didaskalije, prijatelja, bukvalnog ili metaforičkog i onda nekako nam je to vrlo jednostavno rešenje bilo prijemčivo. Polazna tačka. Da, i bilo zapravo nešto što je nas poguralo napred, jer je zapravo predstava vrlo jednostavna. Govori prosto o ljubavi, zato se između ostalog izgovara baš taj egzaktno isti tekst. Da, a zapravo da bismo došli do tih jednostavnih rešenja, neću izgovoriti, jer bude onako malo taj teži proces, mislim, i promišljanja, kako da to bude skroz čisto pročišćeno u sceni, mislim, u načinu na koji ćemo govoriti. Pa da, zato što je publika tako blizu, scena ne trpi kao u pozorištu tu neku teatralnost, već smo se trudili da se svedemo. I uspeli. Potpuno. E, kada kažemo uspeli, niste samo vas dvoje tu. Tu je još jedan kolega koji, nažalost, nije ovo popodneva sa nama. Tako je, Marko Vasiljević. Marko Vasiljević. I zapravo, on je tu negde u obe priče. On ima tu punu nogu. Da, o njemu je verovatno... Ima jedan trenutak kada Marko ovako urodi okicama, mislim, to se dogodilo u te večeri, dobro, i sada ulazimo u drugu priču. On treba, odigra jedno parče predstave, proživi sve i onda mora da se premota u 5 minuta na početak. Verujem da je to jedan ozbiljan glumački izazov. Ja, recimo, imam tu sreću da prvih sat vremena se pripremam za svoj deo. Ali sad šalu na stranu, nekako je nama zaista jako važno što igramo u takvom pozorištu. Pre svega, mislim da je mimo ove predstave velika stvar što se u ovom trenutku u Beogradu otvorila još jedna scena. Mnogo znači. Pozorišna. Mislim da je to jedna, ajde da se grubo ne izrazim, ali vrlo hrabra investicija ako pozorište i kultura može da se podvede pod taj termin. Pa čekaj, neka i bude tako. Da, mislim da je, pa da, nekako tako bude. Na kraju krajeva mora da se plati ta struja, moraju da se plate ti neki ljudi koji igraju u tom pozorištu, ali mislim da smo čistog srca i sa nekim entuzijazmom postali deo te priče, pored
ove predstave se igra i predstava Naš sin. Tako da, eto, to je za sad jedan mali skroman repertoar. Imamo vremena. Nije ono, znaš, kao zadušamo brzo. Da. Ali lepo što se u Beogradu otvorila neka scena, kako kaže, jednog intimnog, ambijentalnog pozorišta koje je ono jako... Gde se dovode i ljudi sa strane, malo nije neka... I to kakvi ljudi. Mi sada imamo Patrika Lazića. Vidim da ono kao svi... Govorimo o reditelju predstave, opet mi ne zamere. Govorimo o reditelju predstave Moj sin. I o jednom mladom čoveku. Ja prosto kada sam bila u Hrvatskoj imala priliku da ga upoznam. Bila smo čovjeku mladu čoveka, ovako stara duša od prilike. A govorimo i o Ivoru koji je napravio ovaj koma, koji je takođe hit pisac sa vrlo malo godina. I super mi je to što Hartefakt radi, jer tu se vraćamo na onu priču, znaš, povezivanja kulture i izmeštanja, a opet i potrebe neke naslušne, da glumac kada ne igra ono što ste doživjeli dok je bio COVID, pa ja mogu da izađem tu kao na terasi i da odigram ako postoji ta naslušna potreba. Može da se igra svuda. Ovo jeste specifičan prostor kada govorimo o ovom stanu, jer mi iz različite pozicije došli smo s posla, ne znam, stigli smo odasvud i kao ulazimo sad u vaš stan. U vašu intimu, u vašu kuću. Prva ideja je i bila da smo mi tu na početku kad publika ulazi, da se i dobije taj utisak da ste došli kod nas u stan i da ste ugošćeni i primjeni. Znaš koliko sam bila žedna? Pritom ste vi sve vreme sipali vodu. I bila sam uzmano, čekaj, sad kada bi bilo okej da ja sad njih pitam za jednu čašu vode. Jedna baka nam je tražila. Zapravo bi bilo. E, dobro. Zapravo taj prostor, čini mi se, i nudi tu vrstu intime, zato što nekako, to svakako jeste neki novi zahtev za nas. Mislim, mala greška se zaista vidi kao u krupnom kadru. A drugo, napravi se takva atmosfera da kad publika uđe, mi prosto šta god da pripremimo energetski pre nego uđu ljudi, to se prosto promeni. Mislim, oseti se svako mrdanje, oseti se to što se ljudima ne dopada, u čemu im je neudobno, šta bi da brzo prođe, da im ne bude neprijatno ili im se mnogo sviđa i ne mogu to da sakriju. Nekako koliko smo izloženi mi, toliko je izložena publika. Tako da čini mi se... Tu smo svi zajedno. Da, tu smo svi zajedno. To je retka prilika u pozorištu. Nema nazad. Da, publika nije u mraku. Eto, to je zapravo... Hoću malo da pričamo o tvom liku. Koliko ima tebe, zato što ste imali tu mogućnost da ubacujete neke svoje male intimne sekvence, kako bih rekla, iz svog života. Ja sam, na primjer, u tebi prepoznala sebe. Pa mi je malo bilo ono i suzica u nekom trenutku u tom procesu rastajanja odlaska. Zapravo je tu išlo od toga, od nekih ličnih iskustava koje su uglavnom vrlo slična u tim situacijama kada je raskid u pitanju i ljubavni odnos. Vrlo se poklapaju neke stvari, tako da mislim da je baš zato, mislim, ideja je bila da se svi u tome pronađu. Da to ne bude neki karakter koji je baš izrazit za koga može da se veže neka specifična osoba, već da to bude nešto što će svima delovati poznato i prijemčivo. Teško je otići, evo sad kad razmišljam o samom tekstu. Da. Jako je teško otići. Mislim, teško je otići, teško je napustiti taj jedan deo života. Mislim, kako kažem, mi u odnosima sa ljudima nekako uvek podelimo neki deo intime i čini mi se da ta druga osoba postane deo nas. I onda taj odlazak nije samo raskica, kao nije raskica tobom, nego i sa sobom. To negde i kažem u predstavi. To negde i kažeš u predstavi, da. Da. I to znači moj roditelj, znači različite delove života. Da, prosto morate da napustite jedan deo života. I to sve kako bude teško i meni je kao mlađem uvek bilo čudno kad, na primjer, neko iz mog okruženja ili stariji neko iz porodice raskida sa momkom ili sa devojkom po dva meseca i svi kao učestvujemo u tome stvari. A te stvari se menjaju kako su stariji. Da, kad sam zapravo postao malo stariji i počeo da proživljavam te stvari na ličnom planu, zapravo čovjek shvati koliko je to teško. I čini mi se da priča i jeste realna zato što upravo predstava i sam tekst počinje od trenutka raskida. Tako je. Znači, već je drama u početku. Ona kaže, ja odlazim. Da. A isto se dovodi u pitanje i to šta znači otići. Da li je otišao onaj koji je rekao ili onaj koji je već otišao. Da, a opet je teško i pustiti. Tako je. Teško je i pustiti da se ne lažemo u svoj toj ljubavi koja bi trebalo za to biće da postoji tokom čitavog života. Tako je. Na kraju i dođe do nekog prijateljstva, pa je onda i to
isto rastanak ne samo od partnera, nego i od prijatelja. Da. Emotivno je. Baš evo sad prolazim ponovo kroz tu atmosferu koju smo proživjeli te večeri. Bilo je potpuno isto i muškaraca i žena, možda malo, malo više žena. I evo nekako bismo mislili možda da ovo tema koja bi više žene zainteresovale, no međutim... Da, ima dosta muške publike zapravo. Da. Kroz igranja nisam primijetila da je neka disproporcija. Disproporcija potpuna. Jel ovo što vi pričate i gej priču, odnosu dva muškarca, to i za Patrikom kada sam pričala, je to negde bila neka vrsta hrabrosti uraditi tako nešto ili ne? Ili je potpuno logičan sled stvari, događaja, života, vremena? Da. Pa, znate kako je, mene u stvari nervira što to, nažalost, jeste neka vrsta hrabrosti. Aha, što uopšte postavljamo ovako pitanje. Da, što uopšte postavljamo ovako pitanje iz razloga što nekako ja uvek računam, pobogu, 2022. godina je ta, mislim, ti ljudi postoje, ti ljudi su u našem okruženju. Ja kad sam počeo da radim... I ti ljudi su naši prijatelji. I ti ljudi su naši prijatelji, upravo to i nekako sam, a u istoriji umetnosti, istoriji, apsolutno kao onoliko imena postoji koji su bili drugačije orijentisani. Nekako je meni bila velika odgovornost upravo zbog prijatelja koje imam. I čiji su mi životi i čije su mi priče izuzetno važne. Čini mi se da je nekako ova uloga koju sam uradio posveta svim tim ljudima koji su morali da prođu kroz pakao zbog ličnog identiteta. I nekako je na meni, a čini mi se na Marku, bila velika odgovornost zato što kao straight osobe ne želite da zapadnete u bilo kakvu ilustrativnost gej odnosa. Da. Zato što tu suštinski upravo to ne postoji apsolutno nikakva razlika. Ali zaista, kad je emocija u pitanju, ne postoji... Zato sam ti rekla, da, kada kažeš da. Volim te, onda je to volim te na svim jezicima. Na svim jezicima, I kao među svim, kao parovima. Da. To želim da kažem. I to je bilo važno da glumački ne preterati. Pretpostavljam da je bila neka vrsta izazova i možda eventualno i u samom pokretu načinu i nekako to izbalansirati i dovesti upravo tu ravan da je ovo jedan par, da je ovo drugi par. Da, upravo to i da otvorimo tu mogućnost da zaista bez obzira na izgled, ponašanje, na neke karakteristike, apsolutno svako u toj prostoriji može da bude gej ili straight, mislim. Tako je. Može da voli. Upravo to. Može da voli, bravo. Da. Predstavljena repertoaru. Tako je. Sledeće igranje nam je sad u petak. Dobro, super. U 20 časa u Hartefakt kući. To je, hajde da podsjetimo, Despota Stefana. Jest. Broj sedam. Dobro, sad sam se setila. Drugi sprat. Drugi sprat. I zapravo sad mi ulazimo u sezonu kako generalno pozorišnu, tako i pozorišnu kada je Hartefakt u pitanju. Nizaće se komadi, koliko sam shvatila. Da, nizaće se komadi, a trenutno nemam informaciju u suštini osim toga da se pripremaju. Čini mi se još dva komada u Hartefakt kući i da će se obogatiti repertoar. Čula sam i ja to. Da, i u kvantitativnom i u kvalitativnom smislu. To je, mislim, jedna jako jako važne stvari. Biće to svakako intimne predstave sa malim brojem glumaca i nešto sigurno drugačije od ovoga što smo do sad imali prilike da pratimo i da gledamo. A tek smo krenuli, mislim. Da, to je kao ono u klubu kada princ svira za 200 ljudi. To je to. To ne možeš da doživiš tako često. Veliko hvala što ste bili moji gosti. Budite zdravi i nastavite da radite na način na koji to činite. U ovom trenutku mislim da privodimo kraju emisiji Tako čuh. Da, ok, upravo sam. Hvala vam na pažnji sa novim temama, aktuelnim. U nekima ćemo manje, u nekima više oživati. Prepoznat ćete u svakom slučaju naš senzibilitet. Mi danas sa vama, sutra u već dobro poznatom terminu. Svako dobro.